ja bih samo nekoliko reči o situaciji u AHM Mura 1. maj. Pre svega bih hteo malo hronološki da podsjetimo naše građane kako je sve to bilo. Preduzeće 1. maj AD u restrukturiranju je privatizovano negde u aprilu mesecu 2012. godine. Vlasnica AHM Mura 1. maj danas, a tada AD 1. maja u restrukturiranju, je kupila imovinu preduzeća za 2,1 milion evra. Dobila je podsticaj od države negde u visini po ugovoru sa SIEP-om od 6,6 miliona evra. Ono što se izdešavalo, i sami znate da se ne bi ponavljali, međutim, ono što je indikativno, a to je da u razgovoru sa bivšim menadžmentom 1. maja AD insistirano u to vreme da ne treba ići pošto po tu privatizaciju, na što su mi oni ukazali ljudi da ipak predsednik opštine Vladan Vasić sa tadašnjim ministrom Dinkićem insistirao na toj privatizaciji. Tako da sad u ovom trenutku svesni smo činjenice da je AHM Mura 1. maj privatno preduzeće. Znači, ne nalazi se u nekom procesu restrukturiranja ili sa društvenim kapitalom. Ono što je na sastanku u Ministarstvu privrede, a ja sam i u direktnom razgovoru sa državnim sekretarom Draganom Stevanovićem razgovarao, dat je rok vlasnici da do danas položi depozit od 5 miliona evra i da se ide u dokapitalizaciju. Znači, da se neki dugovi prema poreskoj upravi, prema radnicima izmeru u jednom delu i da se nastavi investicioni ciklus. Do juče. Ili do juče, ja stvarno, izvinjavam se, petak je danas do juče. Tako da očekujemo, ja iskreno verujem da će žena naći snage da taj novac položi na račun Vlade Republike Srbije i da prvomajci od ponedjeljka stvarno se vrate na svoje radno mesto i ostvaruju sve beneficije iz, da kažem, radnog odnosa. Konkretno, šta Ministarstvo privrede može u celoj ovoj stvari da uradi? Vi znate, gospodine Ponoviću, da u Srbiji ima preko 300.000 što privatnih, što preduzetnika. Znači, zamislite kad bi sva ta 300.000 preduzeća očekivala da ministarstvo reši. Ipak je nadležnost ministarstva i po novom zakonu o privatizaciji i stečaju okrenuto ka preduzećima u restrukturiranju i preduzećima koja i dan danas imaju društvenu svojinu i to do kraja 2015. treba da se reši. I dobar je odaziv za ta neka preduzeća, nekih stotinak preduzeća je ostalo onako da lebdi u vazduhu, a što se tiče svih privatnih preduzeća, stvarno je ministarstvo samo neka spona sad između stečajnog upravnika u Sloveniji i da kažem mogućnosti da se iznađe najbolje rešenje za, jer ipak je veliki broj radnika, nije to firma koja ima 15 zaposlenih, pa da kažem, ajde sad, snalazite se sami. Stvarno, država želi da pomogne, ali ne želi da troši novac na nešto što je bila obaveza, nije ispunjen ugovor i država može da aktivira svoje garancije i naplati novac koji je dala za podsticaj i zapošljavanje novih radnika. Tigar i UPPR. Tigar i UPPR, čuli ste i Tigru AD i Tigar Obuć je usvojen UPPR, znači preduzeće staje na zdrave noge, sad menadžment preduzeća je istako, znači naravno na sastanku Ministarstva privrede, da već se beleže pozitivni rezultati iz poslovanja, bez obzira što je preduzeće opterećeno mnogim kreditima i sve to je održano na neki period, sad sve zavisi od menadžmenta i radnika koliko će uspjeti, a ja se nadam čim je ovakav pozitivan signal poslat radnicima i menadžmentu da će oni svom silom nastaviti to preduzeće, ja se nadam stvarno, i evo već imaju zahtev za 40 novih radnika, tako da su to stvarno lepe stvari.